posebno se seče. Evo ga, polnilec. Čini mi se da je ovo šire nego onaj njegov. Pa, nisam obratio pažnju. Ovako. Evo ovako. Žmigice, ovdje. To su lepo odradili. Pokazivači pravca. Nego fora. Ja ovo ne mogu sam držati. Znaš? Ovo je čudo. Pomagam. Pomagaj. Drži, utiče. Utiče skloni. Nizbrzi. Mora naravno. Da ne ode. Definitivno nije za tu. I ovdje ima neka ploča.